ti smeta u kojoj meri to što Luna komentariše tvoje osjećanja prema Slobi? Pa smeta mi na neki način zato što ja ne gledam to tako i ne znam kako da joj objasnim ovaj... Ne bih volila da prođe kroz ovo što sam ja prolazila, ne bih volila niko da prođe kroz ovo što sam ja prolazila, ali videće, mislim, svakom slučaju udeće se jednog dana i videće kako je to u braku, da je potpuno drugačije nego veze, bare meni bilo. Nekako si bliži i nekako to doživljavaš drugačije. Tako da, normalno da uvek, mislim, da gajiš emocije svaki put, verovatno, kad god budem videla. Meni je čudno kad vidim prvog dečka s kojim sam se poljubila, kamoli nekog dečka, čoveka s kojim... Ko ti je bio drug. Ko mi je bio drug, za koga sam se udala. I tako da, normalno da svaki put kad ga budem videla neće im biti sve jedno. Ne u tom smislu da osjećanja, nego jednostavno čudno je. I zaista ne gajim nikakva takva osjećanja prema njemu. Stalo mi je do njega kao osobe i uvek ću biti tu za njega. Ali uvek ću biti tu da ga osudim, ali uvek ću biti tu da mu pomognem. I jednostavno, kao što ste videli, takav je naš odnos. Svađamo se i okej smo, pa se svađamo, pa smo okej. Tako da, eto. Hvala, Kristina. Ali u svakom slučaju rekao sam da ti još jednom konkretno odgovorim, Darko, na pitanje. Da, smeta mi kad mi Luna komentariše, zato što prvo nije tako, a drugo, jako je ružno da ustane i da govori neke konstatacije da ja njega volim, da sam zaljubljena, ne znam, okej, to je njeno mišljenje, ali može da mi priđe.